Pripremila sam 2 kg šljiva i prvo što ću raditi, dobro ću ih oprati. Ovako oprane šljive prepolovit ću i izvaditi koštice. Birajte neoštećene plodove i ne previše zrelo. Evo ovako i tako ćemo odraditi sve šljive. Pripremila sam čiste i oprane tegle i ovako sređene šljive ređat ću u teglu. Evo, napunila sam jednu teglu i na isti način ređamo i drugu teglu. Napunila sam tegle sa šljivama i sada mi treba proključala voda. Voda je proključala i sipat ću u tegle. Poklopit ću tegle sa poklopcima i ostaviti ovako da odstoji 20 minuta. I nakon 20 minuta stajanja, vodu iz tegle presipam u šerpu. Zatim u šerpu dodajem 4 supene kašike šećera. Vi šećer dodajte po vašoj želji. Šerpu stavim na šporet i sačekat ću da proključa i da se istopi šećer. Dok čekam da preliv proključa, iscedit ću sok jednog limuna. Preliv je proključao i dodajem sok od jednog limuna. To ću promešati malo. I ovako vreo preliv odmah sipamo u tegle. I tegle zatvaram sa čistim i sterilnim poklopcima koje sam sterilisala u proključanoj vodi 10 minuta. Sve ovo radite sa krpom zato što je vrelo i pazite da se ne opečete. I dobro sada zategnite poklopce. Tegle ću okrenuti ovako na poklopac i ostaviti da se postepeno ohlade. Kada se ohlade, nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Ovdje imam 2 kg opranih breskvi i prvo što ću raditi, prepolovit ću je i izvaditi košticu. I sada ću iseći breskvu na manje komadiće. I tako ću iseći sve breskve. I kada birate breskve, birajte ovako tvrđe plodove, nemojte uzimati prezrele breskve. I sada ću iseckati i ovu breskvicu. I ovako iseckane breskve sipat ću u čiste tegle. Napunila sam tegle i sada će mi trebati sok od jednog limuna. I u svaku teglu ću sipati po jednu supenu kašiku limunovog soka. I dodat ću po jednu supenu kašiku šećera. I na kraju ću napuniti tegle sa vodom.
I na kraju tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. I sad ćemo pripremiti za pasterizaciju. Treba mi jedna šerpa, na dno ću staviti krpu i unutra ću poređati tegle. Sipaću i vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvaću 20 minuta. I pasterizacija je gotova i sada ću izvaditi tegle. I tegle sada ostavite da se postepeno ohlade i onda ih nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam 1,5 kg kajsija i sada ih nosim na pranje. Kajsije sam oprala i sada mi je potrebna jedna igla. Sa čistom i sterilnom iglom izbuckaću kajsije. U čiste i sterilisane tegle ređat ćemo kajsije. Birate lepe i neoštećene plodove. I spustat ćemo u teglu. U svaku teglu ću sipati po punu kašiku šećera. Tegle ću sada napuniti sa vodom. Ovako do vrha. Ovako napunjene tegle zatvaram sa čistim i sterilisanim poklopcima. U jednu šerpu na dno ću staviti krpu i onda ću poređati tegle. Sada ću u šerpu sipati vodu do visine poklopca. Ovako pripremljene tegle nosim sada na pasterizaciju. Od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu da voda samo struji i pasterizujte 40 minuta. I evo, pasterizacija je završena i sada ću ostaviti tegle da se postepeno ohlade ovako u vodi i onda ih nosite na neko tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!